Van svoje nikad srećni, predstavi, šta se to dešava? Pa, prije nam zajednički život, uživamo, konačno smo onako, da kažeš, našli mirnu luku. Bude tu malo i svađa kao i uvek, da vas ne lažemo, mi nikad ne lažemo, ali da kažeš, da kuceš u drvo, super nam je sad. Dobro, svakoj vezi i braku ima malo svađa, to je normalno. Kada ste se to zadnji put posvađali? Svaki danas. Malo pre, našla sam neke ženske naučare u kolima. Ti bi pojma da opro čovjek, ali stvarno, opro mi auto, kako zove čovjek, ja vidio naučare neke. Ja opuču znam koja, bile su koleginice. Ali su neke nisko budžetne, tako da... A nisu stvarno, otko znam, pa ne bijam da sam nešto radio s njim. Ništa, ostale su kolima, sveći. A sad i kako su ti tako zalutale na oče? Ne pojma, evo ja sam se šokirao, majke mi moje, kad mi opravo auto pre neki dan, ja vidio neke naočare koje zaboravio, izuvijek neke koleginice, drugarice sa mnom, može neko zaboraviti, otko znam. Pa čekaj, ja rekao, ti si možda rekao kupio naočare da je pokloniš. Ja sam joj jedne poklonio sad kad sam došao s Jeste, poklonio mi jedne Versace, tako da ću mu Ali Boro, vidim ja da si ti dobio neke sede, da si posedeo, da nije to zbog Milice da te nešto... Sedio sam to ovako prirodno, to mi je naš, genima čale mi je skroz sed isto. Ali ja rekao, zbog Milice, ja rekao, Milice te kritikuje. Ne, meni je top, ovako je bilo da još sedi onako do skroz, da bude skroz siv, meni je to tako muževno je top. Sada dobro, pustim, kaže, pustim bradu, neko kaže, niti, kaže, pustim kosu. Hoće da izgleda kao šumski čovek. Da, kao iz pećine, to je moj tip, pa kad bi mogao tako da postoji. A ja gledam joj govorim da se sređuje, da bude lepa i za mene i naravno i... Žene vole divlje. Ali ono će napraviti mene divlje čovjeka, šta je to, nikad takav nisam bio. Homo erectus. Da, sljedeće godine svadba, možda pravi, nismo odlagali, nego smo razmišljali da bude septembar ili na proleće. Moramo da idemo na časove plesa, hoću da nauči da pleše, to mora da budu pripreme. Bukvalno, to mora da bude lepo da se pamti za ceo život, da gosti koji dođu imaju jedan performans, da vide, da budu tu i plesni auditorijum, ona u vodi računa o dekoracija kao iz bajke. Prvo mora i venčanica. Vidi, častovi plesa, pa dekoracija. E, znaš, ja sam ti upravo malo pre rekao da nas ljudi mnogo vole, tako da ćemo, mi već imamo i ko će nam raditi aranžmane i dekoraciju i sve to. Gostimo samo bele koverte. Od toga šijem mu ja delo, sebi šije venčanicu, tako da... Ko će da je otim svatbi? Sem Bore. Ne, neće opet na svoje svatbi, ali znam sigurno, eto, hvala Bogu, nekoliko kolega su nam, mislim, i stari koji su nam i običali zatvati, sami su nas podsjetili na to, jer ja nikog nisam teo ni da molim ni da zovem, tako da mene je oduševilo kad su Zorica i Kemiš rekli, kad su bili jedan slavlji skoro, kaže, samo mi javite datum, mi dolazimo i po gosti, Zlata Petrović isto rekao, nemoj da nas nema, Sloba Radanović isto, kao moj drugar i... Ja očekujem Teo Tajirović, iskreno. Da, ona očekuje da. A ona je rekao da će doći, ja sad ne znam. Ona je pevala, inače meni je ispraćao Zadrugu 4 i Slavu, kad se slavio Zadrugu, tako da mislim, znamo dugo, vidjet ćemo. Pa sad je mnogo zauzeta. Da, vidjet ćemo da će. Ali bit će radni dan, eto, to da znate samo. A šta će biti radni dan? Zadruga 7 elita. Čekaj, jeste vas dvoje elita ili niste? Ne. Mi nisu mi elita, imam stvarno ljudi koji su osmina elita, nisu mi elita. Ima, mi smo skromni. Mi radimo, Bora radi, ide radi, svira harmoniku. Ja šišam po kućama, nismo mi elita. Sad je ovo pitanje o svadbi. Vam došlo na pamet da kažete na bežimo odavde, se venčamo neke plaži sami. E, to smo pričali, ali znaš šta je fora, sa kumovima da se venčamo, to ćemo... Puno košta. Nema veze, vidit ćemo, ali svadbu mora pravi. Ne, mi smo hteli kao na Zanzibar, onda kad izračunaš... E, samo da vas pitam ovo, da li će Kraljevi veselje, odnosno Milica, kom pratiti vašu svadbu? Pa što da ne, nek ođe, ako su Kraljevi veselje, nek snimaju Kraljeve pravih veselja. E, a Boro, kako to komentarišeš na neki način? Pa je li ona tebi preotela ideju? Ti si imao onu emisiju Balkansko veselje? Pa znaš da meni je drago da su kolegije to imali taj postrek, svi da snimaju, počeli su svadbe, svi da rade. Počeli su svi! Dok sam ja bio zato što niko nije snimao, ja znam da nije radio, imali su svi. Hoćeš prostora, naravno, ljudi imaju pravo da snimaju, da rade. Ja želim svu sreću, moja druga sezona se sprema, ja radim sve najbolje svadbe, mene zovu sve najbolje, da kažemo, domaćini gde su stvarno skupe svadbe i mnogo bogate. I
imaju gazde poverenje u meni da mi kažu ti, tebi prepuštamo redosled pevača. Evo sad na jednoj svadbi možda ću vam vidjeti, imaćete priliku da vidite gde peva najveća rumunska zvezda, Florin Salam i naša najveća folk zvezda Aca Lukas. Gazda rekao dok ti ne najaviš to kako treba i naravno imaće svoj performans, nije to to. Ne, stvarno, bez bore, ja mislim da ni jedna svadba, ni proslava, ni veselje ne može da prođe. Evo sad smo imali prilike kod Ša, kad smo upravo bili na svadbi, Ša je rekao hvala ti brate, podigo si atmosferu, svaka ti čast. Tako da kad on to najavi, kad on tu napravi tu atmosferu, jednostavno je stvoren za te zabave. Ja više volim ono nući, breskvice i to, ali on je stvarno za te narodnjake. Ne, ne udari bubanj, nogica ne zaigra, nije veselje. Rekao si da šišaš, koga bi se stradao šišao? Ajde, mani me tih sa estrade što mi dolaze na šišanje. Oni se... Uškrti. Sebi za džabe. Sebi džabe. Oni rade sve za reklamu. Sebi džabe. Tako da ja volim norm, ove nas normalne ljude da dođu. A najveći nije u životu sve kad platim. Što sam naučio i veruj mi, ja gledam sve što mogu da platim, osjećam se spokojnije, legde mirno. Ne ovako sutra ti neko nešto prebati. Znaš kako, danas ti je kod ovog za džabe, pa onda odeš kod ovog drugog za džabe u krug i to onda tako, ta reklama mi ne treba. Ja znam ko sam, koliko vredim i kakav sam frizer. Bila sam frizer i pre zadruge, držala sam salon i pre zadruge, živala sam lepo od toga i pre zadruge, tako da mene zadruga kao frizera nije stvorila, nego sam to ja jednostavno bila, uvek i bit ću. Koliko god para imala, koliko milione, avione, kamione, ja ću uvek da volim svoj posao i svoj zanat. To je to.